Pa, aloha drugari, evo jedan kratak update, eto, tako da kažem, zašto me nema, nema me zbog obaveza, to pod broj jedan, pod broj dva, i sama razmišljam u kom pravcu ja dalje želim da moj kontent ide, tako da bi mi dobro došla vaša pomoć. U kom smislu? U smislu, da li želite da gledate nastavak klipova sa mirisnom kolekcijom? Da li želite da gledate neki video o šminkanju, video o suvoj koži lica i problemima tog tipa? Da li želite neke recenzije knjiga ili generalno nešto o knjigama? Ili želite recimo da pravim nekakav live na Instagramu, budući da ja tamo imam profil koji nije sad nešto toliko aktuelan bio, to nije moj privatni, mislim, nije mi privatni profil, nego profil koji je korišćen u svrhe pisanja i tako dalje. Tako da mogu i tamo da se aktiviram ukoliko vam je takav vid komunikacije lepši, bolji i tako dalje. A inače, otkud to da nisam tako dugo objavila ni jedan klip o čitanju, niti čitalački vlog, niti ništa, jeste taj što mogu da kažem da sam u neku ruku upala u neki oblik čitalačke krize. Ok, o čemu se tu radi? Radi se o tome da sam, završila sam bila Valjarevićevu knjigu Komo, koja me je stvarno oduševila, ne mogu da kažem, i onda sam totalno bila u nekom raspoloženju limunadice, tako da sam odabrala, evo upravo tu je ispred mene, u pitanju je Sophie Kinsella i knjiga Iznenadi me. Znači, počela sam da je čitam, međutim, šta se desilo? Šta se dešava? Šta je aktualno? Aktualno je to da ja svoje slobodno vreme provodim. Pa ne znam da li je to binđovanje, ali možda neki oblik binđovanja. Sve u svemu, odgledala sam And Just Like That seriju, Reunion fazon, Carrie Bradshaw i ostalih. Tu je bilo 10 epizoda i mogu da kažem da me poprilično iznenadila. Ne mogu da kažem da sam sad oduševljena sa tim, ali ok, bila sam iznenađena, zaintrigirana donekle i mislim da su dobro odradili posao. Tako da ne kapiram zašto ih toliko pljuju, ali dobro, ajde. I povučena time, naravno, vratila sam se na stare epizode Seksi grada, tako da sam odgledala sada staru, onu prvu sezonu, pa sada idem u drugu. A paralelno, inače, sa tim gledam Prijatelje koji idu na TV-u, mislim da idu na BDV2, tako nešto. Tako da to gledam svako večer osim vikenda. Da, vrhunac priče je što opet paralelno sa svim tim završavam gledanje serije La Casa de Papel. Tačnije one poslednje, bože, pospada, ova poslednja sezona, ostalo mi još tri ili četiri epizode, tako da ne znam kada ću to da završim. A vrhunac priče, što me je odnedavno zainteresovala i serija, kako se zove, Crown, Kruna, tako nešto. Ljudi, znači, ne shvatate, u stvari ja nikako da shvatim da imam toliko i toliko sati slobodnog vremena koje bi trebalo da bude produktivno, a ne usmereno na gledanje raznoraznih serija i tako dalje i tako bliže. Te shodno tome ne stižem da čitam, samim tim nemam uopšte materijal za bilo kakav čitalački vlog. Evo, u Kinselu sam počela pa pre do 4 dana. Ne znam, da li sam stotinak strana prešla. Pa da. Da, evo, 112 strana, a knjiga ima 400 i nešto, 300 i nešto. Tako da, nemam pojma. Eto, to je moje opravdanje zašto je slabiji sadržaj o knjigama. Znači, vi, ukoliko imate neki ok predlog šta snimati, možemo da pričamo i o nekim životnim temama, eto, recimo, takve videoklipove nisam imala, ali ne u smislu popularne psihologije, pošto organski to ne podnosim, nego u nekom, bukvalno, ono, smislu kakvo ko ima mišljenje o nečemu.
Toliko od mene za sada i nadam se da se gledamo uskoro u nekom interesantnijem videoklipu i nadam se da ćete mi pomognete oko kontenta. Ljubim vas sve, ćao!